Ilmakar Ahmet ima 20 kg manje i to, kako kaže, uspela je bez operacije. Kada neko izda kao ti, mora da je tuga. Ilmakar Ahmet se na scenu vratila duetskom pesmom sa Mirzom Selimovićem, ali i sa 20 kg manje. Pa trebalo je dosta vremena, iako ono da kažem, možda da sam baš na nekoj striktnoj dijeti bila, bilo bi ono možda i brže. Tako da što se toga tiče, eto, ja onako inače volim da uživam u životu, ne volim da se opterećujem nekim stvarima. Muzika je nešto najljepše što ja radim, tako da to sam se nekako stavila i na prvo mjesto. Mnoge javne ličnosti su se poslednjih godina podvrgle operaciji želuca, ali ona rešila da bude istrajna u svojoj nameri da to uradi na drugi način. Krenut ću iz nekog možda svog privatnog života. Imam jednog jako, jako dobrog prijatelja koji inače ima baš problema sa kilažom, ali je jedna jako dobra duša. I on je malo i pričao sa mnom i razgovarali smo se, nikad se ne bi odlučio na taj korak jer želi sebi da dokaže da je zaista jak, da može da izgubi višak kilograma i zaista mu dobro ide, ali neko ko želi, ja nisam naravno protivnik toga ko želi, samo naprijed. Postoji li sada odricanje od svega što voli kako bi održala liniju? Pa ne znam da li postoji neko da ne voli da jede, možda neki baš ono mršavi ljudi, a i oni možda imaju svoje probleme, isto kao što je ružno reći nekome da je debeo, tako je ružno nekom reći da je previše mršav. Tako da eto, ne bi previše sad o tome da pričamo. Što se tiče mene, ja radim zaista na sebi i to se i primijeti. Hvala vam puno. Ima jedan svijet gdje živje bih htjela. Postala je poznata kroz takmičenje X Factor, gde se pojavila sa 13 godina i raspametila Balkan, a sada je rešila da ozbiljnije krene u estradne vode. Osjećam se predivno i presretna sam i što je najbitnije, ja sam zadovoljna svim tim, mislim nezadovoljna, prezadovoljna. Raditi posao u životu, ja kažem, koji volite, je zaista jedna čast i zadovoljstvo. Ja sam eto imala tu čast i zadovoljstvo da se bavim time. Prije sam to, muzika je bila samo moj hobi, međutim sada se profesionalno bavim time, zanima me samo dobra, jaka muzika i naravno pozitivne i lijepe stvari. Ne samo da je tada osvojila srca članova žirija i publike, već su je i velikani naše muzike zapamtili i imali želju da je upoznaju. Jako je teško ući u jedno takmičenje, još pogotovo kao dijete, međutim ja sam ušla u to kao u neku zabavu i zezanciju i šta ja znam, da se zabavim, da mi je lijepo, ali u svakom slučaju dala sam sebe u potpunosti, htjela sam da se predstavim što boljem smislu, pa su baš reakcije bile predivne i od strane žirija i od strane publike u tadašnjem takmičenju. X Factor bilo je preko 12.000 prijavljeni, ja sam ušla u top 6, tako da presretna sam i prezadovoljna i mogu da kažem hvala Bogu, u životu mi je sve krenulo nekom uzlaznom putanjom, imam samo 21 godinu i šta će se desiti za 5-10 godina, neka to ostavimo nekoj sudbini i budućnosti. Poruši me pada zidan, novu kuću duše moje, okreni se dok se skida, nije ovo ništa tvoje. Nakon toga se takmičila i u Hrvatskoj i pobedila, a sljedeća stanica za nju samo može da bude Eurovizija. Pa, voljela bi. To bi mi bila zaista jedna velika, mislim, to je moja želja, ali bilo bi mi i zadovoljstvo i znam da bi sigurno sebe dala maksimum, kao što inače u životu sebe dajem maksimalno. Tako da, ako mi se pruži prilika, ali nažalost Bosna i ove godine ne, idem si naredne. Tako da, ja bi se potrudila, naravno, organizovala bi što bolje tim i da napravimo što ljepše stvari. Mislim, naravno da pobjeda nije najbitnija stvar, nego onako kako ćemo se predstaviti. Ja sam u RTL Zvijezdama pobjedila, ali nije sve samo u pobjedi, ja to mogu da kažem. To je samo neka možda nagrada i kruna za sve ono što smo radili u prethodnoj i što smo pokazali kroz takmičenje. Međutim, ono što nas čeka poslije takmičenja, to je jedna sasvim druga priča. Ali mislim da za dobru muziku i dalje ima nade i da ovdje na našim prostorima i treba baš dobre muzike koja nam, ja mislim, malo i fali. Morda je ljubav.